I pozdrav svima, danas radimo specijal za 20 subscribera. Specijal je stranica na kojoj ću da ja stavljam svoje klipove i da lajkujete i da me pratite, ako naravno želite. Pa sad, ja sam tu nešto sada napravio. Evo vidite, sad sam napravio stranica, mislim nije baš sada. Sada ćemo da stavimo admina mome drugu koji će sa nama da snimi on možda jednu, dvije epizode. Igor, evo ga, Igor Karović. I sad ćemo sada šifra. Evo ga. Sada ćemo da vidimo da li je na Facebooku. Samo malo nešto neće, nešto laga, nešto koči. A nebitno sada da ima ovdje ovako. Evo ga. A što to radiš? Evo vidite. Evo vidite, to je on. Evo pitao me. Stavio sam, pošto sam ja stavio da se vladuje Minecraft preživljavanje, napisao kao a kad će specijal, ja njemu napišem sada odmah će da snimim. Njegov link profila ću vam staviti u description, kao i svoj naravno. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da će vam se svidjeti. Lajkujte, šerujte, komentarište i naravno subscribeujte. I pozdrav!